Ćao ljudi! Ćao! Dobrodošli u naš novi video. Danas pričamo o našim sezonskim favoritima. Volite kada snimimo stvari koje smo koristili u proteklom vremenskom periodu, pa smo odlučili to da uradimo baš danas, ali... Znači, mi smo snimili ceo video i onda smo vidjeli da se prvi deo nije snimio, pa ga sad snimamo ponovo. Prvi favorit o kojem pričamo jesu koferi. Kupili smo kofere, ako ste pratili Instagram malo bolje, onda ste ispratili. Uzeli smo kofere brenda BG Berlin u Glamapu. Da. I ti koferi su stvarno dobri, ogromni su, znači vrlo smo zadovoljni njima, bukvalno možete da ih učite dole, oni se ne grebu, znači... To Maja zna, zato ih se uvijek vuče, da, i uvijek mrzi da... Da spakujem se, pa da vučem para, mislim. Ono, otvoren kofer ovako vuče po sobi od tačke A do tačke B, C, D, E, F. Tako je. Da, prošli su sa nama nekoliko putovanja, tako da su definitivno dobri, sale je se od njega. On se ulubio ja ovako, jeste. On se malo ulubio, kad sam usto šutno sam ga onako sa druge strane, vratio se u prvobitan položaj. Znači, nije ono plastika, nego je onako kao malo gumirana plastika, odlični. Imaju dva zipa, imaju ono za zaključavanje, tako da... Točkovi. Odlični su točkovi, tako da se nadamo da će nas služiti bar u narednih sljedećih 5 godina koliko im je garancija. Da. Druga stvar isto ima veze sa putovanjima. Ovo smo uzeli u IKEA, to su ove kao kese za pakovanje. Ovo što ćemo vam sad pokazati je jedan paket. Znači, da. jedan paket, ali još jedna ova. Ovakva je jedna špala. Znači, jedna velika, dve ovakve i jedna ova mala. Da. Možda fali još nešto, ali ne znam, možda sam izgubila. Imamo jedno cijelo, pa vidjet ćemo kada gotovo. Uzeli smo dva paketa, da. Put, da. Jako dobra stvar, zato što možemo lepo da se organizujemo. Mi smo ovo najviše koristili za slikanje. Znači, odaberem ja šta ću da obučem i Maja za tu jednu sliku, spakujem u jednu ovu i uvijek nam je bilo pri ruci. Samo ubacim u ranac i ludilo, znači, ludilo. Da, odlična stvar iz IKEA, to smo vidjeli kod Ane Tuket i poprilično dobro. Mi smo, što se pakovanja tiče, nismo neorganizovani, nego jednostavno to nije posebno bilo bitno, ali nekako sad u posljednje vrijeme nam je jako bitno da budemo malo fleksibilni i pokazalo se kao dobra ideja. Odlično je za road trip. Da. Odlično je za road trip, zato što čak i ako nije bitno ovo za fotografisanje i nećete to koristiti tako, možete lepo da poređete, pa kad idete iz hotela u hotel, vrlo lako možete da nađete. Naprimjer, ovdje mogu da stanu sve moje majice za recimo 5 dana, 6 dana, možda i 7 dana. Znači, možda da čak i 10 majica ako se lepo složi. Tako da... Jako izgledaju malo, meni ne. Baš izgledalo malo, ali kad krenete da pakujete unutra... Nema kraja. Nema kraja. I ja sam ove najviše koristila... Znači, ovo spakuje moje marame. Znači, ovo stvarno izgleda bez veze i malo, ali stvarno može staviti mnogo. Znači, ja mogu ga staviti ovdje 4-5 marama. Tako da, eto, to je to što se tiče IKEA i ovog za pakovanje. 1000 dinara mislim da je otprilike jedan paket, jedan ovaj set, tako nešto. I ima samo u sivoj boji, ali su mi rekli da će stići u drugim bojama. Tako da, eto, to je to. Idemo dalje. I još jedna stvar u vezi pakovanja jesu ove flašice za putovanje. Nismo spominjali, mislim, na Instagramu nekoliko puta, mm-hmm. To je kad smo ih kupili, onda smo rekli, ajde da prođemo malo, pa ćemo vidjeti. Nosili smo ih od Balija. Svuda smo ih nosili od Balija, znači svako je pakao svoje. Generalno i dobre su, ne prosipaju se, dakle... Da, i nije ono što da je za jednokratnu upotrebu. Nije, znači, baš je čvrsta plastika. Da, mi nešto ne menjamo mnogo, baš kozmetike, naprimjer šampon kad napunim, ja to koristim i sad je nosim sljedeće putovanje, kad se potroši ponovo, sipam isti šampon unutra. Da, ali poenta jeste u ovim bočicama da su one baš dobre, da se ne prosipaju. Dakle, ovo smo uzeli baš u DM-u. I to, mislim... 100 dinara mislim da je bilo jedan, tako nešto, 70 dinara. Tako nešto, mada smo mi uzeli ono cijelo pakovanje. Da, mislim, ima na pakovanje, a ima na kovanje, nismo pisali ništa zato što, mislim, bez veze. Vidjet ćete zašto. I definitivno favorit života, što bi rekao Koki. Da. Kafa, naravno, znači, mislim, ovo je više moj favorit nego Sale, to da budemo iskreni. Sale nosi i dalje kese sa kafom. Znači, on i dalje ne može da se odrekne kesa, ali... Pio sam kafu. Pio je u Švedskoj. Pio je u Švedskoj ovu kafu, ali opet je i tamo nosio. Jesam. Znači, jesu nosio je. Nosio sam Brazil. Ne, ja sam generalno, meni ova kafa najviše odgovara, pogotovo kako sam trudna iz nekog razloga, meni je ovo najviše prija. Nije onako prejaka, znači tačno me onako ujutru kad ustajem, meni je top. Jesu, to je pravo, ali znači, ja nekako... tradicionalna kafa i ja sam u tom fazonu daj da odbrčkam i da idemo. Ma ko znam koliko mi puta podnetno uopšte tu kafu i kući. Vidim da se kutija mnogo brzo prazni. Ali to sad nije tema ovog videa. Samo praktično. Da, idemo dalje. Šta imamo dalje? Sljedeće možemo, to jest ja da se oprostim od mog mademoisela.
Ja nisam spremio parfem moj, ali ja mislim da se sad to je parfem koristi. Parfem nije, to nije to favorit je, sezone, to je favorit... To je favorit veka. Veka, da, ono, osnovno koristi onaj... Chanelist, sada crni. Da, a ja ovaj Mademoiselle, znači sad se potrošio maksimalno skroz. Dijem, tako da ću sad vidim da li ću da uzmem opet negdje ili nešto drugo, kad budemo opet išli negdje, ne znam, ja vjerovatno, negdje u Istanbulu, ali... Što se tiče Chanela, ovo ja, što ja koristim onaj crni, klasični, ja ne znam već koliko dugo i koja mi je ovo već bočica. Ljudi, ja sam se oduševio, sad kad smo bili na aerodromu, video sam gel za tuširanje taj. Bila je jako velika gužva na kasi, nisam ga uzeo, nisam mogao da čekam, žurili smo na avion, ali ću obavezno uzeti, znači zamisli, gel za tuširanje, isti taj, ludio, znači ludio. Da, a ja ovaj koristim već 3-4 godine i malo pa se vratim na njega. Dakle, imam ove ostale. Ne znam što se njih... otimaš uopšte, pa prihvati, samo koristi taj. Ne mogu. Ok, idemo dalje. Kad smo već kod tih mirišljivih stvari? Da, mirisa. Ovako. Ovo je bio do nedavno moj omiljeni dezodorans i ja sam kupio sve što postoji, sve što postoji u svim radnjama. Da. Kao zamena za ovaj, ja sam probao ovaj, isto je Garnierov, crni. Znači, probao sam taj i mogu vam reći, da ovaj više nikad neću tražiti. Ostajem pri ovom. Ovaj je mnogo bolji, mnogo lepše miriše, mnogo duže traje, ne ostavlja tragove nikad. Znači, novi favorit je ovo. Plavi sport odlazi u zaborav. Da. I neću više da slavim. I već ima dva ovakva, znači možda ne. Da, znači to mora da se, ne daj Bože, šta ako nestane. Šta ako nestane, znači, vidiš šta mi radi. Vidiš šta mi radi. Neka se mi popne. Pa vidiš šta mi radi, sad čim ja odabiram nešto mi siđu, oni to povuku. Znači, pasta za zube, četme, neću se žalim, ovo nije video gdje ćemo se žalimo. Izvoli, imaš ti nešto tako lepo. Možemo na kozmetiku. Ovo je stvar koja odgovori meni Saletu, to se ne dešava nikad. Dakle, mi imamo totalno različitu kožu, on je mastan, skroz moje lice masno. Mastno. Masno. Masan, masan. Masno. Njegova koža je masna. Saletova koža je masna. Saletova koža je masna, moja je skroz suva. Ali što se dešava? Dešava se to da su se meni pojavile ludilo boboljice od kako smo se vratili iz Crne Gore, zato što sam ja koristila neku kremu za sunčenje. Ne znam da li znate u stvari kako ona isprobala ove proizvode, isprobala ih na meni, znači tako i znam da odgovara i meni njoj. Znači, stavila mi je to i ništa mi se nije desilo. Ne, nije to fore. Nego fore o tome što i njemu izađe tako pa neka boboljica i onda sam mu ja rekla da stavi baš imu, da se stavi... Tako da, ova maska, ali bukvalno vi stavite to uveče i vi prespavate sa tim, ona se osuši, prespavate sa tim, ujutru isprete, pola nema. Za 2-3 dana stavite ponovo, nestane skroz. Znači, u principu, fora je da... Ili vam kuće skine to s lice. Ne, fora je da apsolutno svaka bolna bubuljica nestane. Znači, ne boli i nema onog, onako da bude puna svega i svačega, nego jednostavno se lagano suši i nestaje. Znači, stvarno je maska koja govore i meni i njemu. Njemu je to sve smiješno, ali onda on dođe, šta da stavim na lice? Mnogo mi je su masna koža. Ili ona priča sa mnom, u sred razlog, što sam stavljena i kaže, e, znaš šta bi mogao da probaš sad da staviš na lice? E, imam, e, ovo da probaš. Dakle, ova maska, Lanage, obavezna stvar. Znači, ja mislim, imamo mi tu dovoljno za do kraja godine. Sljedeća stvar, dakle, ja sam sa tim počela da ličim ove bubuljice i sad stvarno, znači, imam 10.000 puta manje. Kao ovdje je bukvalno bio ruj bubuljica, on je bio fotogran, ovako mi gleda, on vozi ovako nazad iz Crne Gore, kaže, šta ti je to na lice? Šta ti je pa otpudio? Kao pubertetski bubuljice. Da, strašno. I uz tu masku sam koristila ovu kremu, to je koristim je i dalje, ovo je dnevna krema, isto je na maksimalno vodenoj bazi sa ovim mekurićima. Miriše na neki grejpfrut, ne znam ja. To je sve korejska kozmetika, dakle pojete da je korejska kozmetika maksimalno prirodno i to sve možete da koristite iako ste trudni, iako dojite i sve ostalo. Dakle... Iako ste u braku sa drugom ženom. Da. Dobro, Sale ne koristi ovu kremu, definitivno. I za pranje lica
je ovaj Saturday Skin, to bi verovatno njemu odgovaralo više možda nego meni. Zato što onako baš bude, baš bude onako suva koža posle toga, ali kad se namaže ova krema bude odlična. Meni se generalno sve te korejske mazalice sviđaju, zato što onako ostane prirodna koža i nema nikakvog mirisa kad se sve to ovaj, ispere. Lotion. Ali stvarno je dobro, znači ovo je stvarno Saturday Skin, bukvalno skine sve. Ja tako, na primjer, uveče kad skinem šminku nekad samo sa ovaj vlažnom aramicom i ujutru kad krenem da perem lice svoje, bude me sramota što sam skinula samo sa vlažnom aramicom šminku. Nastavi još ovaj, pošto ja nemam šminku. Da, nastavim dalje u vezi šminke. Konstantno postavljam pitanje zašto ne uradim obruj, zato što neću, ja mrzim iglu i ne pada mi na pamet da bilo šta neko meni crta tu i da to bude konačno, pa makar to bilo i na mjesec dana. Dakle, to kod mene ne prolazi nikako, dakle ja moje obruje samo crtam kako mi se ćefne u trenutku ili ih ne crtam uopšte. Dakle, to je kod mene konstanta već dosta, dosta dugo vremena, dakle od kako smo počeli da budu malo modernije ove veće obruje. I ono što ja koristim to je ovaj Benefit. Trojka, bukvalno ovo sam uzela, nema pojma ovdje, ali ne znam ni kad, jako dugo traje. U principu prvo sam koristila one mini verzije, ali one se nekako baš brzo potroše, tako da sam sad uzela ovu veliku i sad ne sjećam se kad sam to uzela, ali baš dugo traje, vidim da baš još ima dosta, tako da baš dobro. Sad se obrda. Baš sam gotala da treba da kupim ovaj novu. E sad... Znači, da li treba da se formi? Ne. Ja sam mislila tamo da smo nešto skinuli sa spiska. Ne, druga stvar je što se tiče maskare. Dakle, maskara Better Than Sex, ovo je za... Zajedno što si tako zove. I ovo je najbolje vodootporna maskara ikada. Dakle, bukvalno gdje god da se zagnjurite, šta god radite, pada kiša, ovo sad za plače jesen. Plače se. Da, plače se i sve ostalo. Dakle, ovo sad za jesen definitivno moram da kupim novo, ovo mi se malo prosušila i prošlo je možda 6 mjeseci od kako sam uzela. Ovo je novije, tako da ja prvo stavim ovu, pa stavim ovu ovaj vodootpornu. Tako da, samo to imam od maskara. Što se tiče maskare i ovo je iznenadni favorit. Ja, života. Da, ja generalno mrzim ove jake karmine i ne nosim ih tipa nikad. I uvek on kaže, stavi ja karmin kad idemo da se slikamo, ja imam utisak kao da nemam zubi ili nešto da mi fali na licu kad god stavim neki jak karmin. Ali međutim, evo sad sam, to je ovaj koji imam sad na licu i počela sam ovaj da koristim i bilo mi onako prvo u početku, ali kad sam se navikla, sad ga koristim bukvalno ono... Svaki dan. Da. Znači, dobro, kad idemo nedelje, idemo u prodavnicu, sa šminkom ustavom, uvrlo se. Zato što mi ne idemo u prodavnicu. Da, znači ovo je bukvalno Barbie power. Znači, bukvalno broj 55 i to su one i Sephorine Lip Stories, najbolje stvari. Ikad ima Sephorina paleta za oči, to jest senke. I, pošto meni to bilo možda malo tamnije, ja sam dodala ovaj NYX-ov Pink Lady. Ja dodam to i to je ono što imam na očima i to je ono što ja sad koristim. Kako se ja šminkam posljednje dva mjeseca? Stala na postav. Dakle, to kod mene u principu ide ovako. Kada dođe zima, ja idem na one nude nijanse. Kada smo na, ono, dođe leto, ja krećem na ove roze i onda to konstantno koristim non stop. Dakle, ja se non stop isto šminkam. I to je, znači, ovo sam koristila bukvalno non stop plus ovo. I to je sve. Znači, to imam bukvalno na svakoj slici, svuda. Nisam baš nešto kreativno što se toga tiče, ali kad se uhvatim za jednu stvar, znači da je baš istina. Ambrozije nije favorit. Ne, definitivno Ambrozije nije favorit. Znači kid alergija. I skroz prirodno nam ide sljedeći proizvod. A to su ovo neke kapi za suve oči. Mislim, to je inače saletovo, a ja to koristim s vremenom vremenom zato što sad ne smijem koristiti ništa za alergiju. A kad baš ono mi je haos, gotovo kraj sveta, kad krene da mi je baš svrbi, evo onda stavim ove kapi i
onako ispere se, kaže, ajde. Bude se još 15-20 minuta i onda... Mislim da je više trip kao nešto si uradio, pa... Da, ali ovo je ono što je Salep i pre koristio kad, kad je imao probleme sa alkom, kad se nabao na drugu. Da. I sad malo ja? Ajde. Jee, sad ja. Kosa, ljudi. Ovako, favorit života definitivno. Ubedio sam Aju da i ona počne ovo da koristi i počela je. Ja inače imam problem s kosom. Ja sam s tim oprala kosa dva puta i jedan. Da, i nastavit će ovo da koristi. Svaki put se svađam, ali će nastaviti. Pojavim se perut, imam ponekad svrab, imam, i to isključivo zato što ja kosu perem svaki dan. Znači, ja sam navikao, imam se to već godinama radim. Istraživanje su pokazala da pranje kose svakodnevno ne šteti kosi. Međutim, šta šteti? Šteti neodgovarajući šampon. S tog razloga, ja već ja mislim 3 ili 4, možda i duže. Da. Možda, ja mislim da više od 4 godine, ajde rećemo 4 godine, koristim ovaj Alin šampon koji je od prirodnih sastojaka. Ovo nosim i na putovanja, koristim kući, znači ovo je za svakodnevnu upotrebu. Ono što kod ovog šampona nije dobro, to je miris. Obzirom da ovo u sebi ima polovinu češnja belog luka i sve neke prirodne sastojke, evo koren koprive, 9 listova koprive i 5 cvetova lavande. Znači potpuno prirodan šampon, skroz je tečan, znači nije onako kao malo gušći kao i svi. Ali peni normalno, ali peni skroz. Smrdi, da. Odvrat. Znači... E sad, to mi nije dovoljno smrdilo, pa sam morao da uzem nešto što još jače smrdi, a to je ovo, to je Alin losion. Ovaj losion ima isto što i ovaj šampon, osim ovog čuda koje peni. I svi ovi sastojci su pojačeni, znači nema polovina, nego dva cijela češnja belog luka. Jeste smrdi, da, ali smrdi samo dok je vlažno. Kad se osuši, više nema taj miris. Uveče se ovo utrlja u koren kose i u... Da. Onda legneš da spavaš i ujutro opereš kosu. Evo, ja ovo koristim. Ovaj losion, do duše, sad prvi put koristim, prvi put sam kupio. On je 1000 dinara, a ovaj je oko 500, sad zavisi gde. Znači, definitivno preporuka, nema peruti, nema sti se kosa, raste kao blesava, čak i negde gde je nije bilo, tipa ovi zavisci mi se popunjavaju, tako da... Favorit života što se mene tiče. Kako izgubit će žena za 10 dana? Ne jesti bilo lupo, nego stavljati ima kosu. Da. Ali otprilike, znači... E, ajde sad ti! Što se mene tiče, znači taj šampon... Mislim, ja mogu šampon, zato što odmah posle stavim drugi šampon i ubije se taj miris, ali ovaj losion sam stavila jednom životu, više neću nikad. A on kad stavi, onda ga ja trebam bukvalno da izađe napolje, da se izluftira, kad mu se to osuši, dođe unutra. E, dotle dolaze. I još jedna stvar u vezi kose, pre nego što pređemo dalje, to je ova Miss Grey, tamno siva, to sam probala ovaj jednom i sad je koristim već 4-5 puta za vreme. I onda sam se ošišala, skratila sam krajeve, ali mi je boja ostala, dakle, ne ispada ovako tamno sivo haos, nego meni ispada ovako lepo belo, tako da ja se od ove farbe ne odvajam. Uzmala sam sad ove dve u Liliju, pošto su bile sad na akciji, ne znam koliko tačno, ali bili su neki dupli cvjetići i ostalo, tako da sam ja to iskoristila i normalno dali su mi na kućnu adresu, što je super. Sljedeća stvar, šta još imamo? Knjige. Šta još imamo? Sad ćemo da vam preporučujemo knjige, ja vam preporučujem knjigu Razbija od Gary Vee-a. Šta reći? Pročitati knjigu opovest. Ako hoćete da se bavite društvenim mrežama i nekako... Ili generalno preduzetništvo... Bilo čemu online, a morate da budete online, znači definitivno knjiga koju morate da čitate, pogotovo za jesen, šta ćete da radite sad kad krenu kiše. I što se meni tiče kod izuzetnog uma, to, je, to su harmonije knjige. Generalno, knjiga je skroz ok, onako malo vas vrati na pravi put. Znate ono kad zaboravite pola stvari? Lukaš tebe. Da, i onda vas ona polako vrati sa raznim vežbicama, podsjeti vas na kreativnost, na tako te neke stvari, da se malo pokrenete, da uradite nešto za sebe i da malo razvijete taj neki unutrašnji deo koji zaboravljamo mi svako. Tako da, evo, kod izuzetnog uma i Razbijaj i Sajko i njegove patike, sad patike, koje mene natrao iste takve da kupim. Patike, ljudi, su nama najbitnija stvar i nešto na što mi, kada krenemo u kupovinu, uopšte ne žalimo pare jer znamo da je to jako bitno. Ja sam, pored onih super stvar za koje ste svi već vidjeli da ja nosim u svakakvim kombinacijama, često su neki to i zamerili. Da. A sad sam ja počela da nosim super stvar u svim kombinacijama. A sad ćutimo, i sad niko ništa nije rekao.
Znaš, sad kad znači, Maja nosi Superstar, sad je to okej, okay, ja a mene će da... Ja konstantno nosim te patike, znači bukvalno ili za šetnju ili za grad, znači ja sam non stop u tim patikama. Iz nekog razloga, znači apsolutno niti me bole noge, niti bilo šta. Imam iste ovakve kao i Sale. Ovo su patike u kojima sam ja putovao na Bali, znači jedno od dužih putovanja, to jest put kada smo mi najviše proveli u avionu u jednom pravcu, znači stvarno je bilo jako dugačko putovanje, da, po 12-13 sati. Znate ono kad imate onaj osjećaj kao da morate da sizujete, da ono da ostaješ u ovim patikama, nema šanse. Znači toliko su lagane, ovaj deo kao da nemate ništa, bukvalno samo liči kao da je patika u pitanju mreža. Znači, ja sam ih kupio ove godine i kažem nosio sam ih i na Bali i sad nedavno sam ih nosio konstantno, idem u njima u šetnju kao da nemam ništa. One su sad već polako prolazim sezona, da, bukvalno njih mekano dole, oni foam kao na pena, meni su ludilo. Da. Meni su onako, sljedeća stvar, to je... Sliže nam jesen. Najpopularnije putovanje na jesen jesu putovanje po Evropi. Yes. Ovdje imam kartu Evrope. A i mi smo, da budemo realni, malo putovali više po Evropi ove godine. Tako da, ono što se dešava, to je da nismo grebali ovu mapu, ali bi stvarno bilo dobro, lijepo ja sam grebala. Ne, nismo sad ovo postavljeni sve što smo išli, ali... Ali daj, vidi, ja sam grebala. Da vam pokažem. Ovako. I to sam sve smislila da okačim u svoju sobu. Što kažeš? Ne. Da. Ne. Čekaj, pre treba da renoviramo ovaj. Ja sam mislila da to okačim u svoju sobu zato što nam sve nekako bla. Za sad. Pa ćemo pa sad vidimo šta ćemo dalje. Tako da i ja sam našla sam neke stvari. Našla sam nešto što može da se iskoristi, one štipaljke što smo kupili. Da. Tako da možemo to da okačemo. Jer onda ćemo, jer ćemo onda grebati. Ne znam da vidite ovu kartu iza nas. Ova karta iza nas stoji tu i onda sam i tako sezonski bukvalno grebemo. Sezonski se grebemo. Sezonski grebemo. Sada ću vam preporučiti jednu aplikaciju za koju vas molim da svi instalirate. Koliko god šetate, to je jako dobro za vas, a sad imate priliku da pored toga što činite dobro sebi, učinite još jedno sjajno dobro delo. Aplikacija se zove Pruži korak. Izgleda ovako. Možete... Valjda izgleda tako, da. Utorak izlazi... Ova verzija koju mi sad imamo, izgleda ovako. Malo baguje, ali su nam obećali da će popraviti. Tako da, sada kada gledate ovaj video, proverite u Application Store-u da li vi imate to. Mislim da će biti... Posle 19. septembra. Mislim da će biti opcija iz iPhone, o tako? Da. Tako su nam nešto javili, da će biti opcija iz iPhone. U čemu je fora? Ništa, vi samo krenete da šetate, ona vam broji korake, za svaki vaš korak određeni iznos novca se uplaćuje za one, to jest onima kojima je potrebno. Tako da, ljudi, šetajte, učinite dobro delo. Da. Znači, šetajte, učinite dobro delo i eto, to je to. I posljednji favorit, mi smo ovo probali, odnosno ja sam probao, u pitanju su ove bombone. Ove i mi bombone... smo počeli s tim da zezamo ljude, dakle damo im kao fazone, ajde mi jednu bombonu, pa sad šta ti padne, u principu kao Harry Potter. Da, jako je ludačka fora što imate recimo dve crvene bombone, jedna je recimo ukus breskve, a druga je recimo čarapa. Nije baš. Ima evo, sox. Evo, mrtva riba ili strawberry banana. Stinky sox. Stinky sox ili tutti frutti. Tutti frutti ili stinky sox. Znači, ludilo su. Ne znam da, vjerojatno niko od naših prijatelja neće htjeti da se snima, ali da, ako budu htjeli, baš za story ćemo snimiti. Možda story ćemo snimiti, ali mnogo dobro pora. Dakle, vi uzmete, to smo uzeli u onom muzeju za muzeju da. Odvratne hrane. Da, odvratne hrane na svijetu. Dakle, imate, čak ima i aplikacije, znači, bukvalno da zavrtite u aplikaciju i da uzmete tu bombonu koja će boje. Znači, lupam sada ako dobijete, ne znam, crnu bombonu ili će da bude ukusa ove pseće hrane ili će da bude čokolada. Jako dobra stvar. To je vrlo, vrlo zanimljivo. Dakle, ja boljih suvenira sa putovanja da je poprilična zabava u poslednje vrijeme, tako da ne znam da li ste iskusili ovo sve, ali ako nas poznajete, verovatno da jeste. Ako niste, hoćete. Da. I mislim da je to što se tiče ovog videa već predugo. Nadam se da su vam se dopali ovi naši favoriti. Pišite nam u komentarima da ste probali neke novih proizvoda i stvari. I ako imate još neke tipsove za pakovanje, za sve ono što smo vam napomenuli u ovom videu, vi ćete nam to napisati u komentarima. I ostaje vam da uradite šta? Da se prijavite na naš YouTube kanal, da lajkujete ovaj video, ostavite komentar ispod, pišite nam u komentarima kako vas je dopao i šta bismo još mogli da snimamo, šta bi vam bilo interesantno. Mi ćemo posle ovog videa izbaciti još jedan i onda idemo na jedan put.
Vidjet ćete, jako interesantno, zato što ste opet vi učestvovali u planiranju ovog putovanja. Maksimalno ste učestvovali, da, pitali smo na vas da li biste da odemo na road trip ili da opet odemo u jedan radio. Pošto, pošto smo već bili u Malmeu, vi ste rekli da bi bilo bolje da, i interesantnije da snimimo road trip. Tako pitali da... smo vas da li želite da to bude u Srbiji, da li želite da to bude u Srbiji, tako da... Evo sama najava, idemo na nekoliko super mjesta u Srbiji lokacije, i možda... I do jedne lokacije u Bosni i Hercegovini, tako da ćete vidjeti o čemu se sve radi, ali uskoro, prije toga ćemo izbaciti gdje na jesen. Da, snimamo sljedeći video. Snimamo sljedeći video, kuda na jesen, šta da radite ove jeseni, dajemo vam naše predloge, nešto što bismo mi volili da vidimo, nešto što smo već vidjeli i sve ostalo, već ćemo taj video planu, tako da to gledate još ove nedelje i onda taj road trip, a onda naravno idemo u jedan grad i posle toga opet idemo na road trip, znači malo ćemo miksati nešto što mi volimo, nešto što vi volite. Tako, ljudi, hvala što ste gledali ovaj video i vidimo se u sljedećem vrlo brzo. Ćao! Ćao!